Ajde. Ajde ti rokaj, ti snimaj. Ajde. Rokaj, snimaj, rokaj, snimaj. Rokaj. Sutra bi trebalo da uživaju sa našim navijačima. Ulazimo jako i maksimalno. Želimo da obradimo naše navijače koji su na prošloj utakmici bili u većem broju, nadam se. Puna sranja tokom nedelje. Meni treba stadion da izbacim frustracije. Nosi preda perija, jedan LX-a dva. Crne ovsku patike za tuču i za skakanje. Na tribini u kafani čeka me. Ceo živo znamo se. Naša priča, naša stvar. Drugarima lojalan. Svaki kamen njegov znam. Od rođenja ja sam tu. Uvek kažem, publika usmerena ka nekoj pozitivnoj energiji, ka nije lako dole na terenu i potrebna nam je podrška svakom smislu te reči.